Jebi ga Pelaš. Koliko je meni poznato, taj put u moje Gorice vodi. Vodi, kaj ne? Al vodi borbeš i u moje. Je negda. Mojom dobrotom vodil, nikaj ne velim, al više ne. Više ne vodi. A kaj tu cirkusa spravljate, mejaš? Se rajši meknite, kaj ti se nemam gda muditi. Nikam se ja neme meknul, nikam. Če se komu z otoga puta meknuti, onda si to ti. A kaj vi tu predstavljate? Maltara morti? Si pogledaj v gruntovnicu, če te baš zanimati. Tam lepo piše prek čije zemlje ov put pela i kdo na njega poreza plaća. I piše tam nutri da Rega Katalenička ne sme u svoje Gorice. To takaj piše, ha? Če se zakon zna čitati, piše. Piše kdo poreza plaća, onog se i pita. Znači, vi se ne kanite meknuti? Nikam. Za Katalenića je od danes ov prolaz zaprti. Smo se razumeli? Zaprti veli ste. A ja nek z aeroplani gnoja v Gorice vozim, ha? Ja, to tvoja briga, ja se z otim ne bavim. Ti morti teče k Cinober kak pomore, je on specijalista čoveku na pomoć biti. A tak, v tom je stvar. Trstina je znači u pitanju, ona je puta zaprla. To su moje stvari. Tebi je samo primiti na znanje da ovud puta više nega, toliko zavej šlus. Ovoga je šlus. Tolvaji se buju buhali prek mojih leđa, ja nek trpim. Ajok, grabajte se vi koliko hoćete, al mene pustite na miru, ste razmeli. Komu ti tolvaje zmišljaš, ha? A kaj ste drugo? Poštenjak, morti. Sve vaše poštenje ja na mali zub denem. Pazi, dudekica, kaj lajaš v moje poštenje najpehati. Poščim se ja vam na vaše poštenje. Rega, če mam ne zapreš čube, ja ti ih za naveke zaprem. Nikaj vi meni ne te zaprli, nikaj, nit čube, nit puta, nikaj ste me čuli. Ajd, Cveta, ajd, Cifra, ajd. Halt! Halt, sunčece ti presvetlo! Meknite se kad vam velim. Rekel sem nikam prek mojeg neš pelala i neš! Bomo mi to vidli, bomo mi to vidli. Če se ne meknete, ja vam purđus prepičim skroz na skroz. U pomoć! Ljudi! U pomoć! Dudekica nakanila presvetloga hmariti! U pomoć, ljudi! U pomoć! Udri da te vidim! Ki bum! Bum vas makar sprhla na robi! Regica! Kaj je? Ma mi purđavec puta brani! Meknite se vam po zadnji put velim! Suseki! Pa mekni se, draž! Ja bum njemu pokazala! Naj, Regica, tega dila! Daj mi se kiru! Ljudi! Pići će se vupa! Regica! No daj kača! Veti ja dam kaču, čaruga, ober čaruga jedan! Na pići! Na! Kaj to delaš? Si ponorela? Regica! Kaj ti je? Kaj to delate norcijeni? Širom, stovam Kristuši, širom! Širom! Kruha služit! Ko bila vam glavu vgrizla? Jesmo i jevuni. Pusti ga, Rega. Pa kje ni Drašek niš krivi. Otkud nek ve dam peneze za sud i fiškala? Otkud? Joj, Božek moj, samo neprilika za neprilikom.
Regica! Pa gdje si ti, Draš, od ranoga jutra? Kaj smo mi rekli, danes gnojavu štuk pelati? Rekli smo, Regice, rekli, kaj ne? Ali sam malo išel teticu u pomoć. Ajde, Draša, z gnojem štentati rega. Pa ki zutra vreme. Da, lepo. Nek tu debeli guski vrat maže veliš, a naša bogčija more baš isprepasti. Ste ga ni doci za meknut kanili, vam joj za nikaj dala i to malo penes ne nikdar videl. Polehko, Regice, polehko. Si ti, mi vidim pučena u stvar. Me tu pred ljudima napadaš, a će ići se onda ja za vašu hižu gledin. Ve vam se pružila prilika da i vi jedanput s gnoja vun zidete. O, nek ti Draž sam pove kaj sam zamislil. A istina je, Regice, a to nas jedino more s gnoja vun zvleći. Nika ja više ne verujem. Ti ni smeti tako govoriti predi nek si se čula. Ja si viš kombineram kak bi Draša sebi za kompanjona zel v trstičarstvo. Tu je pak zasigurno nekakova fiškalija posredi. A nikakove fiškalije tu nema. Za koji den v mojem dvorišću trstičarna predelala. Pak se mislil Drašak sebi zeti i vsega vpučivati. Ja sam, kak vidiš, stari, a moj štef se i tak ne misli dimu vrnuti. Pak bi posle Draž mogel celi posel na sebe prevzeti. Je tak, Draž, a? A kaj ti, Regica, veliš? Nema se tu kaj premišljavati. Nikdar već takovu priliku neš imel. Kaj ti veliš, a? Mene ni poleg bilog da si bereka prodal, pak me ni ve ni treba. Samo pazi kaj delaš, Draž. Potlam ti nem ja kriva. Kaj bo z tega zišlo, Imbra, a? Em ti ovaj lakomjak sutra stinu prevzel. A daj čko mi cila.